U jednom od sljedećih smo dana, poštovani gledaoci, radeći na realizaciji ideje da se ovoj našoj majci pomogne te uveliko popravi kvaliteta života. Nalazimo se u Olovu shopping centar Almaraz, gdje upravo kupujemo veš mašinu, frižider, usisivač i televizor. Donatori su Aldin Kopi sa džematljama te humanitarni fond Stuttgart za po 330 eura, što ukupno iznosi 1287 konvertibilnih maraka. Od ove njihove donacije kupili smo i nešto lične garderobe za Nazifu, te ukupno potrošili 1286 konvertibilnih maraka, pa ćemo vidjeti gdje se zagubila ova jedna markica. Ovo je naš drugi nastavak ovog serijala i slivanja, gdje ćete imati priliku vidjeti kako teče ova humanitarna akcija i kako snove naše napačene majke pretvaramo u javu, zahvaljujući vama, poštovani prijatelji. Evo nas u Slivnima. Kažem ja njima, između 3-4 km, kažem, ma nije, kaže, to je više. Niko ne održava. Niko ne održava ništa. Put, neće da pokusi. Put, kaže, strofa, ne može se proći. Upravo tako. Evo idemo sada do ove Nazife. Mi smo njoj bili juče, ja i moja Fata. Popeli smo se uz ovaj teški put, evo i maca iskaču ko diverzanti. Anan, ja. Ti si Nazifa diverzant. A, jesu? Aha! I ovaj, jesi naspavala? Joj, malo sam spavala, što? Bolesna sam. Jel ti drago ovo što ćemo ti raditi ili? Pa, kako da ne. Kako da ne? Ja. A, evo gledaj majstora što sam ti doveo. Jesi, jesi. Hvala vam. Uskoro će biti, valjda će proteći. Proteći, a? Valjda. A? Hvala vam, gospodin Šemca. Eto. Ja samo znam da vas nije bilo. Prvo da ne bi nikad u svoju kućiću... Nano, donijela, ovi će se momci potruti sami sebi za jelo, jel' tako? Tako je, tako. Tako je. Sve je naše. Ne, ništa, ne. Ova jedina stvar koju će se ti potruti za kahvu. I... Donio sam ti kocke i kahve i svega juče. Kahvu će im skura. Koliko puta da im skuham kahvu? Kad budemo tražili. Kad budemo tražili. 57 si imala koza. Ja. U jednom momentu, jel? Mm-hmm. Jela ona dušmanima da danim dokaza, mogu ja da živim super. Ali tako da me bolest prevarila, pak sam kisovala. Što si se predala, Nana? Pa tako što sam morala. Morala. Ne mogu biti jača od bolesti i tako. Znači, ostalo je ovu, petero, jel? Čim sam izgubila snagu da ne mogu kositi, to sam morala da smaknem, aha, da ih više nemam i tako. Pa ja, dobro. Kosila, nosila. Kosila, nosila. Dok sam bila vrijedna. Sad tukla, vukla, ha? Sad kad nisam vrijedna, ništa. Evo, nalazimo se u Slivnama, kod Nane, već smo nekim padrima vidjeli kako mjeriš te stvari, tako te zeze. Znači, ja sam ovo što se tiče ovog materijala vezano za bunar, za septičku jamu, te one cijevi vidjet će gledaoci već. Nane smo, oni će to vidjeti sad u narodnom periodu, znači ovdje kupili i frižider i veš mašinu i usisivač i TV, da joj ovaj zamijenimo, znaš da nije takav. I tu će doći bagerista, ja sam to sve regulisao sa njima, razumiješ to. Ovaj materijal vezano za bunare, za septičku, ove cijevi i tako dalje. Međutim, imaju ovdje dodatne neke cijevi koje ti moraš odavde raditi, jer ovaj odvod uopšte nije napravljen. Nije urađen, sam prokupio. Kupatilo je urađeno, doći će WC šolja, to sam isto ja platio, vodokotlić, znači da postaviš, da napraviš, da ovo sve uradiš, da funkcionišeš. I, znači, tvoje da, rekli smo vrata, ulazna, je tako? Jeste, hidrofon. I ona su neki 4-5 stoja, jel tako? Ima hidrofon i on je negdje 3-4 stoje, jel tako? Onda imamo rekli smo da je ovo kuća i ovi zidovi u totalnom haosu.
ovo nije niti urađeno kako treba, ovo treba poravnjati, treba sve, treba joj napraviti, to je jedan uđaj ovdje, bar gdje živi, razumiješ, no, to je tako. Odrada valja okreći, jeste, fino. I znači radit će se, pošto je ovo sve urađeno u gruboj, malo ti samo onako zamazano, evo viš da je sve neravno, da je to, eto da kažem, slušereno, ovo je slušereno, koji god radi, ako sad bude gledao, nek se prozove. A zato je ovaj Nermin i njegova firma Avdagić, je li tako? Tak. Tu, oni su tu da urade i znači ovo što ćemo spojiti sa bunarom, je li tako, vodu, što ćeš ti spojiti u kupatilu, sve te stvari uraditi, što ćeš joj ovo sve naći finom, srediti ovu prostoriju, vodnik, je li tako? Vrata zamijeniti, postaviti, što ćeš izvesti ovo, pokovčati sudoper, pustiti vodu, no, hidrofon, no, sve te stvari koje su trebale, koliko to para košta? Sve ovo sa mojim materijalom 3300 maraka. 3300 maraka, evo ako. Evo ja ću sada nabrajati redom i davati, bismo ovo već izračunali, a i ti ćeš možda prebrojati ponovo. Znači, evo ovdje se radi o Edinu Nakičeviću, 100 konvertibilnih maraka, pa onda ide Samira, da li je Mustafić ili neko, ne znam, tačno, uglavnom, valjda će se prepoznati. Ovdje imamo 325 maraka, 100, 200, 320, 320, moramo ovako. I 5, jer ja u sviću ispadam, pa zato ovako držim tu. Imamo Senada Baručija, 300 konvertibilnih maraka, Senada Baručija. Pa onda imamo, znači 100 maraka, znači ova osoba iz Sarajeva 100 maraka, tamo se zove ovako je, 100 maraka, idemo dalje, Selma Hasanović, također 100 maraka, Suad Memišević, 500 konvertibilnih maraka, 100, 200, 300, 400, 500, 500 maraka, Sheila Kalender, 200 maraka, 200 markica, Dalija i Dževar Halilović, moje komšije, 100 maraka, Muhammed Jašić, 510 maraka, 100, 200, 300, 400, 500, 10 maraka, Ernad Blekić, 410 maraka, 100, 200, 300, 400, 10 maraka, Hazreta i Dijana, moje rodice, hvala rodice, 200 maraka, izvolite, Sabina Mehić, 150 maraka, 150 markica, Almasa Lucija, 120,8, 120,1, 121, evo jedna, sve ne bude po 500, jedna. I ovdje imamo porodica iz Pusmulića kod Srebrenice. Mi smo ovdje Elezu Štedrić dali od 250 maraka i sada dajemo ovoj nani u Solin, kako se zove, u sebi. 250 maraka da se odradi. 100, 250 maraka. Znači, porodica Pusmulić iz Srebrenice. Hvala im. Hvala svim donatorima, zdravi, živi bili, a tebi sa srećom, vama dvojici, ili tako da to uradite kako treba, razumijete, ovako, znači, em što pomažete ljude koji rade, pomažete ljude koji su u potrebi i evo, na sve moguće načine pokušavamo da damo svoj doprinos, da bude sa srećom, a mi ćemo to propratiti, to je to. Neću da se kvartam u vaše poslove, vi ste pismeni školovani i ne bi smetala. Tako je, Nana. Evo sad poslove. Nećeš katancem zatvarati, sad će ti, sutra će ti Nermin postaviti joj, moja Nana, blindirana vrata.
Dobro. Odnosno ovaj plastična vrata da možeš zaključavati kao normalna osoba. Što god mi uradim. Vi vredite. Biće dobro, jel? Hvala vam. A, i šta dalje da kažem? Dobro. Tebe to prika ko da si asfaltom išao. A? Ti ko da si asfaltom išao. Gledaj da sam dobar. A? Gledao sam polako na... Jesi, ali visoko ba, lako. Dobro, da, ovdje... Super. Ma ja negdje, sponite. Ne treba uopšte otvarati dok se ne završi. Ne treba, ne treba. Ne, sve kad se završi, onda te. Kad se završi, poslovno. Tako. Da li nema rovom gore, ne treba da ga vidim. Ćemo spojiti kad završimo. Gledaj televizor, a? Ja, nemojte kasnije kad bude sve. Sve kad se završi, zna da se ne prlja, da se ne ide, ja. Kad je bila bez televizora, eto da usisao sve kad završite. Naravno. Eto, eto. Pa ne meti. Tako je. Unutra je garancija. Unutra je sve. E, dobro. Je li za frižider, je li ima i tamo, ima sve. Frižider je ono, unutra nisam htio da raspakujem, ako ne bude problem, neko da donese nekad, samo da ovjerimo. Aha. Ovi majstor ili neko da zamoli. Okej, okej. Ja, račun nek čuva negdje na... Tako je, kod mene je račun. Nema problema, onaj fiskalni, jel tako? Tako. Ja, jedino nije, ne znam da li je meni stavila pečat, ali nema veze, vratit ću ja onda. Na vrati onda, ja. Dobro, dobro, u svakom slučaju hvala vam. Hvala vam, zdravi živi bili. Sretno, evo vam. Sve najbolje. U ovoj kese su ti, znači... Pa dobro, ne moraš. Vešovi. Sve ti je fata. Sve je dobro, fata moja zlatna. Fata tvoja zlatna. Evo vidiš, majica, svega ti je kupljeno, a ovo ti je fata poslala u sebi. Znam, čim sam izla. Jeste, da imaš ono najosnovnije sada trenutno. Nemam ko više, da vam se zapalim. Kod najviše na svijetu. Jeste, evo vidjet ćemo sada kako će to sve izgledati. Uveo sam ti majstore. Majstori će ti sve to odraditi, što smo se dogovorili? Ne smo se ići. Alhamdulillah. Alhamdulillah, znači. Kako ste mi se borili, hvala vam. Dobro je. Do vijeka nećete mi svi kogod mi valio, nećete mi svi sretno i veselo sa svojim porodicama. Ja, evo svi je, ovaj gori sjelca, jel je? Ovaj, ko je popravio juče? Ko je popravio juče? Pa, gospodin Šemso. Šemso popravio. I ja. Dođem ja redom. Pa to su bili da popiješ kahvu. Znači, kahvica. Pa moram, pa Bog još sid me više. Jel da? Pa ja, eto pa dobro. Pa si mi došli da mi pa ne popijete kahvu. Pa ja. Pa moraš majsterima stalno kuva kahvu. Pa nek moram. Svaki dan po dva puta, Nana. Nije to meni teško 10 puta da im ispećem kafu. Super onda. Za dobre duše to. Nema suši. Nazifa, na osnovu tvoje informacije, jel tako? Ja, da, ovaj bunar, da je ovaj bunar uvijek bio aktivan, jel tako? Uvijek. Na osnovu toga ulažemo da probamo pokupiti ti u vodu da ti ovo riješimo, zato što ti ove komšije ne žele izaći u susret, komplikovana situacija. Nek ne žele, ja se njima puno zapaljem. I što nemam vodu, jest. I da imam evo, vodu. Probat ćemo sa hidrofonom, uložit ćemo u to. Ja se iskreno nadam, već smo to u tom procesu, ja se iskreno nadam da ćemo ufati tu vodu i da će ta voda hvala ići. Hvala vama, Šemso. Ako ne bude, onda ćemo tražiti Ričija da dođe da ti kopa vodu. Zašto meni ovdje ljudi u ovom naselju kažu da nema sad vode? Jel ima vode? Ima voda, eno, ajmo otvoriti. Ajmo otvoriti da vidimo, ajde. Reci mi, jesi preko ovih planina išla pješke? Jesam, boga mi tu opancim, odim u čaršiju. Svaka ti čast. Oni tvrde da nema vode. E da vidimo sad ima li vode. Oni tvrde da mene ujedu za srce.
gore da valja. Gore nek guja šarka. Šarka. Ako ja budem... A koja je opasnija, šarka ili poskok? Poskok pa šarka. Poskok pa šarka? Ja. E, hajde da vidimo tu. Jel tu ta voda ima? Jes, jes. Evo vidiš vode, a gledaj gdje je kuća. E, pogledaj sad. Da vas ne uprljam. Ja, ja. I šta sada tu? Sad. I tu teče voda u to? E, sam će mode to odmać da vas ne bi uprljala. Hajde. Evo je. Eto. Jel ona ide sad iz bazena nazad? Evo, ide. Ide iz bazena? Pa beli. I šta mi pričaj da nema? Koliko izađe? Koliko izađe jedan kamion da se tu materi? On ima iz kipa. Oj, umirim, umirim. Ostaška mene, čemernica. Je li tebi išta jasno šta se ovdje dešava? Pa veli će biti dok dođe, malo da se biti. Imat ćete ko izvlačiti. Ne znam ni cuko šta se dešava. Kaže da imala je WC šolju i zamrzla joj, popcala sva. To blato, da. Jerani moj, šta ti je to? Vište koju on silu i vodu izbacuje. Ona je još uvijek tu. To. Ma
malo zavrne. E to, to, vidite, opa, opa, bravo, majstri. Bravo, majstri! Mesto da kad budeš bio ponijet u cipu malo. Moram nju još. Je, da. Skidaj cipa. Bravo. Super. Ja skinimo sad tu gorku. Neko. Dobro ga. Vam, jel da? Kako, kako nju zaglavi je? Kako je zaglavi da je, da je malo pomira? Ide Lavdagić. Ide, ide, a kako? Progovori Lavdagić malo. Progovori sliko, ej. Progovori sliko je priliko, progovori, ja pričam po vas da. Ovi mještani su pristali. Ovi ljudi da daju vodu za Nazifu. I sad naravno fali 30 metara kabla, odnosno crijeva za vodu. I evo sad moram zguliti pola sata, više od pola sata do prvog stovarišta u Olovu da kupi tu crijevo, naravno. Da bi ta mašina gore koja još uvijek radi mogla to zagrnuti, zakopati tako. Kada vam stavi je da mogu zagrta. Čekaj! Jel' vo to taj tvoj horoz? Ha? Imaš horoza bez kokoši? Pa neću da ne banjam za pokupe životinje. Što njega ne pokupe? Iha, on ide s nama, s kozama. Ovaj horoz ide s kozama hoda. Jo. S vama sve hoda. I sve kad sam imala koke, sve su išle s nama. Voda dolazi, ali koliko sam ja skontuo slabim intenzitetom, bez obzira. Evo, to je to za sukupljanje, ovdje bi trebalo drenažu ubaciti. Evo ima i džada do izvora, e! Super je to, e! Od viška glava ne boli. Ma ima burazir. Treba će na vidjeti. Yeah. Znaš šta ja tebe molim? Tam. Evo, halalim ti ja ovo sve ove dane provedene s tobom ovdje. Znaš, na ovom gradovima, kontaš. Ali nemoj slučajno da bi rano umrla. Čula? Znači još 30 godina da živiš. Da nismo žaba ovu radu. Daj Bože da živim i godinu. Što bo? Ono, da koje si noti godište? 54. 54. godište? Ja. Pa ti si znači... Još malo pa koliko tu? 70? Pa ja. Mašala, haj dobro je vaj. Hoćeš bar još jedno 10 da uživaš u ovome. Sad će se ti malo, sad će se ti malo opustiti, znaš? Kontaš? Brige će te... Kontaš, ti ćeš poravniti, imat ćeš televizor, imat ćeš frižider, imat ćeš veš mašinu. Kontaš? To zapaljujući šemsagi. Dobro, ne samo, ne šemsagi. Zahvaljujući dobrim ljudima, dobrim ljudima, dobrom narodu. Ja to zabavim puno, svinjem ka šta je zabavim. Puno ima dobrog naroda. Tako je. Pa i mene nije zaboravio. Jeste. A ovaj Nermin će ti sve srediti ovo što treba dalje. A drugo, kad sam imala puno mojih životinja, moje me komšije nikad nisu urezili ni za svoje njive, ni za svoju vodu. Nikad mi nisu.
su rekli koliko sam potrošila i što ću vam po njihovom. To i zapaljujem, dok sam živa neću ih zaborati. Dobro, hoćeš im zahvaliti što su ti vodu dali? E to posebno, to posebno se zapaljujem. Malo si, znaš i ti malo si lutkala, sve to bilo, ali dobro je to opet. To priznam, to ne izbjegavam, niti bi mogla izbjeći kad bi stjela. Malo hujica, cake i onda se naprave greškice, jel de? Ma nisam malo hurljiva, nego... Nego dosta, jel de? Previše. Ovaj, nade, vidimo sutra. Ako Bog da. Kako nam vješ ime? Almir. Almir. Jeste. Almir nam je bagerista iz Olski Luku, tako? Jeste. Olof. To je bila najbliža destinacija, u onom stovarištu smo našli i dogovorili smo no, ja. Da se radi ovdje. Jesi li ti izračunao to sve koliko ima ti, kako smo se dogovorili da radimo? Pa nisam, eto, računat ćemo sad sve. Hajde mi još hajde da ti... Neki dva sata ne budeš to što smo radili. Bager. Bager, što se tiče cijevi i ovoga vam postavljanja kopanja, eto ti, dva sata. Ja. I imamo... Dovolili smo koliko dođe ovaj... 4 marke po metru. Jest. Ovo... I eto ti rekli smo 100 maraka i nadniš ovaj za Zagorje, što ću doći. Jest. Eto, to ti to. Znači 100 maraka, ovamo 140, ili tako? To je 240. 240 plus... Plus koliko ima metraži. Koliko metraži? 30 metara, ili tako, dole? Ne znam koliko je bilo, 30 metara u ovoj strani. 30 metara. Ovo je 30 metara. Dole je 30 metara. Ja, tu je 60. I ima ova koliko, pola kanala tamo. Ja. Neke 15 metara. Neke 15. To je 75 metara. 75 puta 4. Dođe 300. Eto. 300, je li tako? I onih 240. Jest. To je 540. Eto. Znači 550. Eto. I ovdje imamo... Suvadu Smajlović koju je organizovala sa društvom iz Amerike i imat ćete na ekranu priliku da vidite ko je sve tu, odnosno ovaj donirao, je li tako, ovaj novac vezan oko toga. Znači 550 markica, 1, 2, 3, 4, 5, 500, 500, 500, 500, sam da ja nađem ovdje dvoje. Iz ove koverte dvoje, a ovdje stavim stoku, pa ne bi došlo do nesporazume ili sviću. Evo im 550. Hvala, i lijepo. Evo tebi još, ovaj što si ono čeku, 20 markica. Da se pravi živi, brate. Eto, to je to od prilike, ovaj, što se tiče ovoga, znači Suvada. Vaš dio novca, znači dio novca od ovih, je otišao za kopanje. Znači, za sve ove stvari koje treba, koje smo već u videu prikazali. Hvala vam, dragi živi bili. I vama također. Hvala svim dobrim ljudima. Evo, znači, em pomažemo ove ljude u nevolji, em pomažemo ljude koji radi. Jest. To je, znači, dođe kao neka vrsta dvostruke neke pomoći, razumiješ, tako da. I vama hvala vam, dragi živi bili, ruka. I vama, sve najbolje, ispoštovali vama, ste me, kože, ispoštovali ste o terminima, o svemu, razumiješ, tako dalje, tako da sam ja stvarno zadovoljan vama i vašim radom i svim tim stvarima, svaka hvala, čast. Hvala i vama, brate. Evo zadnji ode bagerista, prije toga ovi majstori. Ja. Sredit će ti ovo sve. Poštovani gledalci, na kraju smo ove reportaže. Vi koji niste pretplaćeni na naš kanal, obavezno stisnite subscribe, uključite zvonce jer vas to sigurno ništa ne košta. A nama je veoma važno da nas i na taj način podržite. Neka ovaj video skupi što više lajkova. Svako vam dobro i vidimo se u narednoj reportaži.